Pričamo o antibioticima. Česta i prekomerna upotreba antibiotika, naravno, mačije sa dve oštrice. Ovi lekovi koje lekari najčešće propisuju, naročito za vreme zimskih infekcija, mogu da poremete crevnu floru. I što je možda i opasnije, preteranom upotrebom slabi se i imunitet, a to je ono što nam svima treba. Srbija spada u zemlje sa visokom stopom upotrebe antibiotika, a jedan od razloga je i to što su pacijenti do pre par godina sami mogli da kupe antibiotik bez konsultacije sa lekarom. A sada se najviše antibiotika propiše u službi opšte medicine i to uglavnom za respiratorne infekcije. Da li je to dobra praksa? Razgovaramo sa doktorkom Darinom Kompunović, koja dolazi iz Doma zdravlja iz Kruševca i koja je naš predstavnik ispred Srpskog lekarskog društva u evropskom projektu smanjenja upotrebe antibiotika. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Da odgovorimo na pitanje zašto se kod nas to koristi. Pa dobar deo odgovora praktično i dali. Definitivno činjenica da do pre par godina je bilo ko mogao da ode do najbliže apoteke i kupi bukvalno bilo koji antibiotik je u mnogome doprinela pogoršanju te antimikrobne rezistencije u našim krajevima. Naravno, ni mi lekari ne bežimo od odgovornosti da često kad pacijent dođe i kada smo možda u nedoumici da li bi antibiotik trebalo propisati ili ne, ipak ga damo, više u smislu brige da ne dođe do komplikacija što se tiče zdravstvenog stanja pacijenta. A, nažalost, moram reći da smo često i pod pritiskom pacijent već dođe sa idejom da njemu treba antibiotik. Da njemu treba antibiotik, da. Nažalost, koliko kažu da je neki prosek od 7 minuta koliko imate po pacijentu, a verujte mi, u praksi to je i manje. Vi bukvalno za 7 minuta ne možete da pregledate pacijenta, a kamoli da, što bi bilo negde jako dobro, i što neke ankete među pacijentima kažu, da imate dovoljno vremena da, ne da ubedite pacijenta, ali da mu bukvalno objasnite zašto ne bi bilo neophodno da u konkretnom slučaju koristi antibiotik i pacijenti bi to svakako poslušali i te ankete to također i kažu. Kako onda pronaći vreme ili neki način da se objasni zašto nije dobra upotreba antibiotika, a uopšte, a kamoli prekomerno? Pa znate šta, eto, mediji, na primjer, recimo tu dosta mogu da pomognu. Mi kao izabrani lekari imamo taj luksus da malo bolje poznajemo svoje pacijente nego kada moraju da odu na sekundarni ili tercijarni nivo. I mogu reći da, mislim, naši pacijenti imaju dosta poverenja u nas. Vremenom, eto, tim češćim posetama mi ipak ostvarimo neku dobru komunikaciju i to nam, eto, ipak pomogne da nekako možemo da racionalnije koristimo antibiotike. Evo, već par godina građani Srbije ne mogu da kupe antibiotike u apotekama. Verujte mi da je dobro. Da li se smanjila statistički zbog toga upotreba antibiotika kod nas? Nažalost, ne. Ali onda možemo da kažemo da je to bio osnovni uzrok ili je ipak uzrok taj da lekari propisuju antibiotike? Znači šta, više tu uzroka, to je kompleksan problem, ne samo, mislim da ne bude sad da smo mi među najgorima i tako dalje. Ako već govorimo o nekoj statistici, prema ovo su znači zvanični podaci iz Turske. Turska je tu najgora u tom smislu. Kažu da otprilike 42% svih antibiotika koje propišu turski lekari su antibiotici, što je stvarno dramatično i oni se sad također uključuju u neke projekte. Mislim, to je globalna inicijativa jer, nažalost, za razliku od ljudi, mikroorganizmi ne znaju za granice i svakako je svima u interesu da se nešto po tom pitanju uradi. Hajde da definišemo što znači to česta upotreba antibiotika. Koliko je to korišćenje antibiotika, recimo, u toku jedne zimske sezone kada ih pijemo? Pa znate šta, ne postoji tu sad neki precizan broj, ali ako vi često morate da posećujete svog lekara ili bar nalazite to za shodno ili ako, recimo, u toku jednog meseca morate bar jednom da koristite antibiotik, očekivalo bi se od vašeg imuniteta da, mislim, može sam da se izbori sa infekcijom. E sad, ljudi često budu nestrpljivi i žele za par dana da saniraju prehladu. To, nažalost, tako ne funkcioniše i da imate ne znam kako dobar antibiotik. I to bih želela da možda naši potencijalni pacijenti zapamte. Mislim, ako već lekar proceni da treba da pijete antibiotik, Ne može vam biti bolje ni od jedne tablete, ni od jedne injekcije i tako dalje. Znači, to zahteva vreme, minimum 3-4 dana da se vidi dejstvo antibiotika, tako da nemojte biti nestrpljivi. Prehlada je ili infekcija proces, zahteva vreme. Dakle, ako češće nego jednom mesečno u toku zime su nam potrebni antibiotici, to je već znak zavara. Pa, da. Da, mislim, nažalost, danas zbog, pa, verovatno i načina života, i ishrane, i stresa, a i, mislim, klime, svakako. A i posla koji čuvamo, pa ne možemo duže od 3 dana da budemo bolesni. Da, toga, nažalost, u poslednje vreme ima dosta, koliko je možda nekad bilo aktuelno da su ljudi možda zloupotrebljavali bolovanja. Sad je obrnuto. Danas je, nažalost, obrnuto. Kad mi kažu, koje su to posledice korišćenja antibiotika, konkretno? Pa, bukvalno vi antibioticima, ako ih ne koristite kako treba, na vreme, kako vam je preporučeno, vremenski dovoljno dugo, subdozirate, što bi rekli, odnosno ne koristite ih u dozi koje treba, potpomažete da se stvori rezistencija, da mikroorganizmi... Mislim, inače da se razumemo, stvaranje rezistencije je prirodan proces. Ali mi tom praktičnom zloupotrebom antibiotika u stvari doprinosimo da se rezistencija pre pojavi. I još jedan podatak koji sam... Da samo prevedemo, to znači da će nam u nekom periodu trebati sve više tih upravo antibiotika kako bi lečili određene simptome. Mi već jesmo praktično u tom periodu, ali ono što i mene lično zapanjilo, što sam skoro i ja saznala, je da praktično do 80. godina nijedan novi antibiotik nije pronađen. Da. A kada već utiče toliko na crevnu floru i tako dalje i onako saznamo negde... A dobro, ne svi antibiotici, ali znači neki od njih da. Ali kažu nam uvek ovako, kupi neki probiotik da ga piješ uz antibiotik. Sad, zašto lekari ne propisuju uz antibiotike probiotike? Mislim, meni se lično nije desilo da dobijem recept za neki probiotik. I da li je on neophodan uopšte? Ne uvek. Mislim, sada da me ne razumeju i kolegi, i pacijenti, i proizvođači lekova na kraju krajeva pogrešno. Ja računam ako ste vi zdrava, mlada osoba koja ima neki sopstveni imunitet i procenila sam da vam treba antibiotik, neću vam a priori preporučiti probiotik. Ali ako, nažalost, imate još neke pridružene bolesti, slabiji imunitet, to će definitivno uticati. Čini se kao novi trend. Probiotik uz antibiotik. Jeste, ali mi, nažalost, lekari, znate, često bivaju bombardovani raznim informacijama, preporukama i tako dalje, pa negde u toj šumi informacija morate pronaći ono šta je najadekvatnije za vaše pacijente. Šta se čulo u Barceloni? Vi ste bili tamo sredina marta? Da, jako sam ponosna. Inače, ja sam član predsjedništva sekcije opšte medicine Srpskog lekarskog društva. Naša predsjednica, dr. Kamira Mojković, je kontaktirana od strane Evropskog društva za brigu i sigurnost pacijenata u opštoj medicini. Eto, oni su procenili da bi mi bili dobar partner u jednom projektu koji oni tek pripremaju. I zgodno je to što smo mi ipak u opštoj medicini gde negde statistike kažu se i u principu najviše antibiotika i propiše. Tako da bila sam na tom sastanku potencijalnih partnera i... Mi smo procenili, naravno lepo je, godi vam kad neko iz Evrope vas traži da učestvujete u nekim projektima. Međutim, mi smo se naravno prethodno raspitali sa kim imamo posla i o čemu se radi. Naime, ovo udruženje je već sprovelo jedan sličan projekat tokom 2008. i 2009. godine i stvarno su imali izvanredne rezultate u 6 evropskih zemalja. Pa su tako... Cilj projekta je bio smanjiti upotrebu antibiotika u respiratornim infekcijama u toku zimske sezone. I recimo imali su dramatično dobre rezultate. Na primjer, u Rusiji su uspeli da smanje propisivanje za ove svrhe antibiotika. Šta kaže njihova praksa? Kako smanjiti? Pa, znate šta, mislim, to je bio intervencije koje su u toku projekta sprovedene, su dovele do takvog drastičnog pada, evo hteo da kažem, u Rusiji za 50%, u Španiji za 30%, dok, na primjer, u skandinavskim zemljama za 10%. Mislim, poenta je da se praktično naprave neke solidne preporuke koje, nažalost, ne samo da mi u Srbiji nemamo, nego koliko sam ja mogla da čujem na ovom sastanku, decidno takve preporuke nemaju ni drugde u Evropi. Mi imamo samo vodiče dobre kliničke prakse koji, koliko se ja sećam, nisu menjani ovde još od 2005. godine. Tako da, mislim, morate te stvari da pratite jer se rezistencija bukvalno menja iz dana u dan i na kraju kraja vi ovde u Beogradu možete imati drugu rezistenciju, mi u Kruševcu drugu. Tako da... Protokoli opet nisu obavezujući, ali ajde, možemo da kažemo da je to... Da idemo u dobrom nekom smeru. To vam jesu neke smernice, ali... Mislim, mnogo, u principu to treba da bude jedna opšte društvena akcija. Ja bih samo, pošto pretpostavljam da se približavamo možda negde kraju razgovora, htela da skrenem pažnju našim potencijalnim budućim pacijentima. Da imaju više poverenja u svoje lekare i da shvate da antibiotici nisu lekovi koji leče kijavicu, prehladu, kašalj, bolno grlo, grip. Znači, to se leči simptomatskom terapijom. Antibiotici su lekovi koji se propisuju za bakterijske infekcije. To smo hteli da čujemo svoje vreme. Hvala vam najlepše.